Sledi lepa priča u jutarnjem programu. Slikom se selimo na Vlasinu, tamo je koleginica Suzana Spasić. Jako lepo dešavanje danas, pa da vidimo o čemu se radi. Suzana, dobar dan, kako je na Vlasini? Pozdrav našim gledalcima i vama kolegi u studiju sa prelepe Vlasine. Dakle, kao što možete da vidite, sunčano je, vazduh je predivan, to ne mogu nikako da vam dočaram, ali Vlasinsko jezero iza nas koje vidite takođe je predivno. I sada zamislite da pada kiša. Vremenska prognoza je rekla da će danas padati kiša na Vlasini, da će temperatura biti najniža 4 stepena, najviša 12 stepeni. No, kao što vidite, ne možemo sve da isplaniramo, vreme je za sada lepo, a mi smo ovde došli, ako se sećate, pratili ste nas i prošle godine, jer pratimo obuku vatrogasno-spasilačkih bataljona, pre svega našeg iz grada Vranja, no tu ima i drugih, i ovde će za koji minut, kada završimo uključenje, krenuti obuka koja traje od ponedeljka. A šta se tačno dešava, reći će nam načelnik Odeljenja za vanredne situacije Vatrogasno-spasilačkog bataljona u Vranju. Dobar dan, dobrodošli u naš program, gospodin Vedran Tašković. Dobar dan. Gospodine Taškoviću, evo, recite nam, vidimo obuku, vidimo čamce, vidimo šta se dešava. Prvo da se zahvalim što ste nam doneli ovo lepo vreme, jer danas je sunčan dan, ovih 3-4 dana je bilo baš onako realno i uslovi su bili kao što bi, ne daj Bože, bilo u realnim situacijama. Od ponedeljka do petka krenula je obuka 25. klase polaznika specijalističkih timova za spašavanje na vodi. Treba istaći da su to vatrogasci i mladi koji su prvi put danas, odnosno od ponedeljka, obukli te uniforme vodene i tu opremu koja je potrebna za spašavanje na vodi. I radi se o pripadnicima iz Beograda, Zrenjanina, Valjeva, Smedereva, a Vranje je više logistički kao podrška i ovo je već šesta godina za redom kako je naš teren ovde odabran od strane sektora za vanredne situacije za obuke ovakvog tipa. Šta hoćete da nam kažete? Da su Vranjanci veterani u ovome? Pa mi imamo već 12 iskusnih spasioca koji su položili, koji imaju licenci, imamo još 12-oricu koji su nam prošli te osnovne obuke i sada idu na sledeće obuke. Ovo je osnovna obuka gde vatrogasci uče veslanje, uče ponašanje u vodi, da se priviknu na tu opremu koja je za, postoji mokra i suva oprema, da jednostavno se srode sa tom opremom, da nauče da prevrću čamce, što ćete kasnije da vidite kroz tačke koje smo vam pripremili. Kada kažete u realnim uslovima, dajte da pojasnimo to našim gledalcima, šta to zapravo znači? Pa ranije smo radili negde sredinom septembra, krajem septembra, su uslovi bili dosta topli i nisu bili realni prema onome što se očekuje kada dođe do neke elementarne nepogode. Sada pokušavamo da zalazimo u vremenske periode kada ima kiša, kada je hladnije, kada je nezgodno. Sem što je potrebno to realizovati u vodi, potrebno je i da se sam kamp zna da oživi i da živi u tom prostoru, jer ovde je, kao što ste i pre nego što ste stigli, videli da je kamp postavljen, da je šatorski i da su svi uslovi totalno realni, ne postoji smeštaj van kampa drugačiji, tako da oni, osim što vežbaju u vodi, vežbaju da postavljaju šatore, da u tim šatorima nauče da u hladnim uslovima borave i da ponesu svu opremu koja im je potrebna. U utorak je bilo negde minus 3 u toku noći. Hoćete da nam kažete da od ponedeljka pa spavate ovde na Vlasini u šatorima čak i na minus 3? Da, znači oni su, kako su stigli od ponedeljka, postavili kamp naselje i do danas su napustaju sutra u petak to kamp naselje, tako da osim obuke na vodi njima je jako bitno i to preživljavanje tu, da spreme sami hranu, da znaju da te šatori pripreme za te kišne neke olujne uslove i to je isto jedan deo obuke. Gospodine Tašković, koliko je važno da to sada u ovim vremenskim uslovima, stalno smo obavešteni iz medija o tim strahovitim klimatskim promenama, o tim strahovitim poplavama, evo skoro je bilo u Indiji, u tim zemljama, nekada smo, nažalost, i mi i u ovom veku osetili te velike poplave. I šta je tu bitno za spašavanje na vodi? Šta taj vatrogasac koga vi obučavate od ponedeljka, šta pre svega treba da zna?
Treba napomenuti da u Srbiji ima 27 timova, da svaki grad, svaki bataljon ima timove za spašavanje na vodi. To je krenulo negde 2006. godine i evo za skoro 14 godina uspeli smo da oformimo sve timove sa ljudima koji su već prošli sve obuke. Ovo su novi, mladi koji, sa kojima se zanavljaju ti timovi, zato što dolazi do odlaska u penziju, dolazi do jednostavno starije generacije koja mora da se zanovi sa mlađom generacijom, ali je jako bitno da imamo te timove. Sjetite se 2010. kada je u Trgovištu bila poplava, Vranje i Pčinski okrug nije imao ni jedan tim. Skoro sat i nešto smo čekali da nam stignu timovi iz Niša. To je stvarno bilo preteško i iz tog razloga je sektor za vanredne situacije krenuo da jednostavno postoje u svakom gradu timovi koji mogu brzu reakciju, pa se pridružuju ostali timovi koji su sada već, imamo i u Leskovcu, imamo u Prokuplju, imamo u Nišu, Pirotu, Zaječaru, tako da je to sve sad sređeno na jedan viši nivo. I kada govorite o tom višem nivou, s obzirom da je Vranje dobilo regionalni centar za vanredne situacije, govoreno je da će to biti centar za ceo Pčinski okrug, istočnu Srbiju, južnu Srbiju, da ćemo mi, u kom smislu, evo sada već vidimo da ste na neki način, eto i kažete 6 godina, centar koji evo na ovaj način obučava mlade. Pretpostavljam da se još planira za regionalni centar u Vranju, još aktivnost. Naravno, evo mi dobijamo sledeće godine, 2023. projekat međugranične saradnje sa Bugarskom, koju jedan smo imali 2018. godine, završili ga pozitivno, dobili sve pozitivne ocjene, zato smo dobili sad drugi projekat, gde ćemo isto da dopunimo malo specijalistički taj tim za spasioce na vodi i radit ćemo nešto sa šumskim požarima i to je mnogo kvalitetnije i bolje sada uraditi u regionalnom centru. Zato što imamo regionalni centar, imamo uslove za smeštaj, imamo uslove za ishranu. To je sasvim drugačije od 2018. kada smo imali. Sijaset obuka, sijaset mogućnosti daje regionalni centar, kako prostorno, tako i u smislu da se regionalni centar nalazi u gradu Vranju, a oko nas postoje neke države, neke republike sa kojima je u budućnosti planirana međugranična saradnja. Dakle, na takvom smo strateškom mestu, je li tako? Tako je. Znači, to je jako bitno istaći zato što mi nismo članica Evropske unije, a sve te zemlje u okolini koje su članici ili pristupile su članstvu u Evropskoj uniji, one imaju te mogućnosti da kroz taj program međugranična saradnja vrše opremanje, obuku i mi u toj situaciji sa Bugarskom nismo još ni na početku. Imamo toliko i toliko mogućnosti, a eto tu nam je blizu Makedonija, Severna Makedonija, gde ćemo i sa njima da verovatno uđemo u neki međugranični projekat. Pa ja vas više ne bih zadržavala jer znam da treba da proglasite da počinje obuka, i je li tako? Tako je. Evo, za koji trenutak, i mi ćemo biti deo te obuke na neki način i medijske ekipe koje su danas ovde. Naravno, posle ćete i da probate da i malo se provozite da vidite kako to izgleda i na vodi. A možda ćemo i mi nekoga da spašamo. Tako je. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, gospodine Taškoviću. Da, poštovani gledalci, evo, čuli ste za koji trenutak počinje vežba ovde i svi vi imat ćete prilike kroz naše informativne emisije da čujete i vidite šta se ovde dešavalo, a sutra u prepodnevnom našem jutarnjem programu, u emisiji Dan pred nama, daleko širu reportažu vezano za dešavanje ovde na Vlasinskom jezeru kada je u pitanju obuka vatrogasaca spasilaca. I evo, kao što vidite, Bog nas pogleda, biće možda ovo za nas danas i izlet. Evo toliko, koleginice, što se tiče ovog uključenja sa Vlasine danas. Baš ti zavidimo, Suzana, nadamo se da ćete se lepo provesti gore, da ćete zabeležiti sjajne kadrove i da će naši gledaoci to moći da pogledaju narednih dana.